Nije prošlo ni 10 dana od kako je u javnosti odjeknula gotovo istorijska presuda Prvog osnovnog suda u Beogradu, kojom je predsjednik Vučić proglašen krivim po tužbi predsjednika Dveri Boška Obradovića za povredu časti i ugleda jer ga je nazvao lopovom i fašistom. Sudski proces po tužbi drugog opozicionog lidera, predsjednika Narodne stranke Vuka Jeremića, za sada čini se ide u drugom smeru. Postupak koji se vodi po njegovoj tužbi protiv Vučića pre dva dana je odložen na neodređeno vreme. Odluku Višeg suda u Beogradu o odlaganju Jeremić vidi kao skandaloznu i tvrdi da je jedina moguća presuda u tom slučaju ona u njegovu korist. I tvrdi da on od toga neće odustati od ovog procesa. O tome u temi jutra razgovaram sa Vukom Jeremićem. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Pa krenut ćemo baš od ovoga što se desilo pre dva dana. Ovako je glasilo, to je neka ozbiljna skupina lopova na međunarodnom nivou predvođena Vukom Jeremićem, nije to od juče. Rekao je to predsjednik Vučić i vi ste njega tužili. Pre nego što dođemo do ovog odlaganja prekjučerašnjeg, ajde da, kako može da se objasni to da suđenje ni dve i po godine zapravo nije ni počelo? To je, ja mislim, dobro prvo pitanje i to dobro odslikava u kakvom se trenutno stanju nalazi pravosuđe u Srbiji. Dakle, dve i po godine nakon što je nešto se dogodilo i nakon što je neka tužba podneta, mi se i dalje nalazimo u tom konkretnom slučaju u pripremnim ročištima. Dakle, mi nismo još imali ni sam početak suđenja. Kada vas neko nazove šefom međunarodne bande lopova i kada vi, zato što to niste, tog nekog tužite, zaočekivati bi bilo u nekoj normalnoj zemlji da se nađete pred sudom u neko normalno vreme. Ali eto, dve i po godine je trebalo, igrali su se sa pitanjima predsjedničkog imuniteta. U ovom slučaju ne bi trebalo da ste vi tužena strana pred sudom? Da tužilaštvo pokrene ako ste šef međunarodne bande lopova? Ako sam ja šef međunarodne bande lopova i predsjednik o tome ima neka saznanja, on kaže da pre dve i po godine rekao da ima ta saznanja koja nisu od juče. Valjda bi bilo zaočekivati da mene neko na neki, bar informativni razgovor u tom smislu, pozove. Naravno da se to nije desilo, jer ja nisam šef međunarodne bande lopova, niti imam dodirne tačke sa međunarodnim organizovanim kriminalom, za razliku od nekih drugih u javnom životu ove zemlje, ali eto, ja sam njega tužio i pre par dana našli smo se na još jednom pripremnom ročištu i advokat Aleksandra Vučića je pribegao tehničkoj opstrukciji i rekao je, nama je poznato da je Jeremić bio svedok na tamo nekom suđenju u Americi, a to je bilo suđenje u kontekstu onoga što je pominjao Aleksandar Vučić. Pisali su ovde mediji o tome naširoko, tamo neki Patrick Ho je bio optužen u Americi, ja sam bio svedok na suđenju i advokat Aleksandra Vučića je rekao, pa mi ne znamo do kraja tog suđenja da li će se možda Jeremić iz statusa svedoka prebaciti u neki drugi status, na primer, osumnjičenog i tako dalje. E sad, najveći problem sa tim argumentom je taj što je to suđenje u Americi završeno pre skoro dve godine. I ko je na slobodi? Patrik, ko je odavno na slobodi? To suđenje je završeno pre dve godine. Ja sam to rekao u sudnici. Rekao sam i gospodinu advokatu Aleksandra Vučića, rekao sam i sudi, gospodo, pa to je pre dve godine završeno. Međutim, advokat je rekao da on o tome nije obavešten. Sudija također nije bila o tome obavešten. Da li je advokat morao da ima neki dokaz da se taj proces i dalje vodi? Pa naravno da je imao. Naravno da je imao. Onaj koji na suđenju neku stvar povlači kao argument mora da na njemu je i teret iznošenja dokaza. Ali je nije imao dokaz. Pa naravno da nije. Pa kako može da ima dokaz kada je to ta stvar završena? A kako onda sud usvaja nešto na nivou rekla kazala? Pa sudija je rekla da mora da o tome razmisli, da mora da sagleda te nove okolnosti. U roku od desetak sekundi može da se proveri šta se to dogodilo, jer je to javni podatak. Sve svetske medijske kuće su o tome naširoko javljale, od CNN-a do svih ostalih. To se završilo u martu 2019. godine, ali eto, neobaveštenost našeg pravosuđa je do te mere iskorištena, odnosno stavljena u prvi plan, da je to sada suđenje odloženo na neodređeno vreme. Ima još jedna stvar koja je zanimljiva, koja se dogodila na tom ročištu.
a to je da je Aleksandar, da je odnosno advokat Aleksandar Vučić rekao da Aleksandar Vučić neće da se pojavi na tom suđenju. Odnosno, tražio je od sudije da izuzme Aleksandra Vučića od učešća u budućem toku. Zato što nema vremena. Zato što nema vremena, on ima puno obaveza i tako dalje. I što je vrlo interesantno s obzirom na to da je Aleksandar Vučić u više navrata govorio da se on neće pozivati na imunitet, da jedva čeka da se sa mnom suoči na sudu, da kaže ono što ima da kaže i tako dalje i tako dalje. Pošto je suđenje odloženo na neodređeno vreme, ostaje da se vidi kako će sudija odlučiti po tom pitanju, odnosno zahtevu tuženog da se glavni tuženi izuzme od učešća u procesu. A samo da ovo preciziramo, koliko dugo može da traje to neodređeno vreme? Ja sad stvarno ne znam da vam odgovorim na to pitanje, ja nisam pravni stručnjak, ali ono što je definitivno činjenica je da kada vas neko na pravdi Boga optuži, kada za to nema ni jedan ni jedini dokaz, kada vi ste javna ličnost kao što sam ja, neko koji je predsedavao Ujedinjenim nacijama, neko koji ima dobar tim advokata, advokati Narodne stranke, ceo tim advokata Narodne stranke je sa mnom. Dakle, imam sve apsolutno predispozicije da isteram pravdu. Ako ja nisam u stanju da to uradim, šta je onda ostalo, i to je naravno mnogo važnije pitanje, šta je onda ostalo za obične građane? Čemu da se obični građani nadaju ako ja u jednom potpuno čistom slučaju nisam u stanju da isteram pravdu? Vi ste bili svedoci, svi građani su bili svedoci. 2,5 godine ja bivam blaćen, povezivan sa međunarodnim kriminalom, govori se o tom Patriku Hou kao ne znam kakvom mom jataku i saučesniku u međunarodnim krivičnim delima. Nije me jednom nazvao Vučić šefom međunarodne bande lopova, već više puta, ne samo on, već i poslanici SNS-a u Skupštini, nebrojeni analitičari na Pinku i u tabloidima i tako dalje. Ništa od toga nije istina. Sada je došlo dotle da dokazi o tome treba da se predstave. Tih dokaza nema. Ja nemam veze sa međunarodnim kriminalom, ja nisam učestvovao u međunarodnim mutnim radnjama i zato što je doteralo, kažem, cara do duvara, suđenje se iz tehničkih razloga i to vrlo, da kažem, skandaloznih tehničkih razloga odloži na neodređeno vreme. To je slika pravosuđa u Srbiji, kako za mene, tako i za sve druge građane Srbije. A kako objašnjavate to što Vučić neće da učestvuje u tome? Pa šta bi mogu da kaže? Pa kakav bi on dokaz o tome da sam ja šef međunarodne bande lopova mogao da iznese na sudu? Pa čak i da ima neki dokaz, naravno da nema, ali tada bi neko mogao da ga pita, ali zašto to me niste obavestili tužilaštvo? Kako možete da kao predsednik države sedite i da ne činite ništa, da te dokaze o tome da je neko međunarodni kriminalac ne podelite sa vašim tužilaštvom, sa vašim pravosuđem? Naravno, to nema dodirne tačke ni sa realnošću ni sa pameću, ali to je, nažalost, jedan dobar prikaz u kakvoj vrsti društva živimo i ja zbog toga neću da odustanem. Ali imamo jedan novi moment, u stvari ne znam da li je novi advokat njegov je najavio i mogućnost protiv tužbe. To bi bilo baš interesantno. Ja bih se radovao o tome. Da, kada bi došlo do protiv tužbe. Što? Pa zato što, valjda, vi kad tužite, onda morate da se pojavite. Ako ste tužilac, tada morate da se pojavite na sudu. Ja bih voleo da dobijem tu priliku da se suočim sa Aleksandrom Vučićem i da razgovaramo o tim stvarima o kojima on govori. To bi bila šansa, dakle, da se sretnete. Pa ja mislim, ja imam izvesne sumnje da će se tako nešto dogoditi. Da, a kakva je šansa, na primjer, bila je, sada pređemo na malo politička pitanja i izbore, da se, na primjer, bilo je i tih predloga da se pregovori vlasti i opozicije krenu s vrha, odnosno da opozicija pregovara upravo sa ovim koji neće da svedoči na vašem suđenju, odnosno sa Aleksandrom Vučićem. To bi naravno imalo najviše smisla zbog toga što je on sasvim jasno i jedini čovjek koji se oko svega pita u ovoj državi, uključujući i ova pitanja o kojima treba da se vodi dijalog.
vlasti i opozicije. Dakle, ono što on bude rekao, ono što on bude prihvatio, ono što on bude dozvolio u kontekstu uslova za održavanje slobodnih i poštenih izbora i u svemu drugom, to će se dogoditi, ali naravno to nije za očekivati. Ja mislim da će vlast pokušati da taj ceo format dijaloga na koji je primoran, dakle, do ovog dijaloga ne bi došlo da nije bilo uspešnog bojkota izbora. Uspešnog u smislu da mi danas kao posledicu tog bojkota imamo jedini parlament u Evropi uz Belorusiju koji nema opozicije. Dakle, da nije bilo uspeha tog bojkota, ne bi ni bilo potrebe za održavanje prevremenih izbora 2022. ili kad već, i dijaloga koji bi vodio do toga da na tim prevremenim izborima ovaj put opozicija učestvuje. Dakle, vlast će sasvim sigurno pokušati da taj dijalog obesmisli, da u tom dijalogu, ako i da nešto, da što je moguće manje, i zbog toga bi formatu i načinu pregovaranja u okviru tog dijaloga trebalo jako ozbiljno pristupiti što se tiče opozicije. Da li bi opozicija trebala da odluči, odnosno da učestvuje o odlučivanju o formatu dijaloga? To je sada dosta delikatno pitanje i ja bih bio uzdržan od kategoričkih izjava i stavova u tom smislu, jer mi zaista želimo da do tog dijaloga dođe i da taj dijalog uspe. I licitiranje sa zahtevima unapred nije nužno najsrećniji put da do ostvarenja vaših ciljeva i vaših zahteva i dođe. Ali ono što je predlog Narodne stranke, ja ću ga ponoviti, a danas će taj predlog biti i detaljno elaboriran na konferenciji za štampu Narodne stranke koja će se održati u našoj centrali zajedno sa našim saveznicima, političkim saveznicima, je da opozicija u tom dijalogu bude predstavljena sa jednim ili najviše dva pregovarača koji bi bili ljudi sa velikim kredibilitetom, ljudi koji nisu nužno članovi bilo koje političke stranke, i time pokazati da na ovaj dijalog gleda ozbiljno, time poslati i signal evropskim posrednicima koji će takođe biti sastavni deo ovog dijaloga, da nećemo pristati na imaginarijum, na fingiranje nekih pregovora, već da smo došli da na jedan ozbiljan, konsolidovan, sistematičan i kredibilan način u tom procesu nastupimo sa namerom da dođe do poboljšanja okolnosti, tako da bi Srbija ponovo mogla da dobije legitimne izbore i legitimne institucije. Mi ste taj predlog izneli, ja mislim, ovde, baš u Novom danu, kod Miloša Milovanovića, pre jedno, dve, tri nedelje. Jeste li vi razgovarali sa vašim partnerima, sa drugim opozicionim strankama? Znate li vi ko su ta dva kandidata, ko su ta dva predstavnika? Razgovarali smo sa partnerima o tome. Ti razgovori nisu završeni. Ja ne bih licitirao sa imenima. Vrlo je nezahvalno iznositi u javnost konkretne imena. Onog trenutka koliko je to realno? Koliko je realno da dva čoveka predstave opoziciju koja je prilično raznolika, razjedinjena, bez obzira što ima isti motiv, da samo dva čoveka istupe ispred? Pa najidealno bi bilo da imate jednog. Pa dobro, je li to? Jednog ili dva, ja sam rekao dva kao kompromis. Pa ako nismo u stanju da oko toliko elementarnih stvari kao što su uslovi za održavanje fer i poštenih izbora, da napravimo dogovor oko toga da nas predstavlja jedan ili dva čoveka za koje niko ne bi mogao da da bilo kakvu zamerku. Pa šta onda uopšte imamo da tražimo i na tom dijalogu i posle toga na izborima ako do njih dođe? Ako smo takvi da ne možemo da se dogovorimo oko toga da nastupimo konsolidovano i ozbiljno, državnički, da nastupimo u dijalogu, pa šta, poneće nas na tim posle toga izborima, odneće nas mutna marica. Dobro, ali da li ste u stanju da se dogovorite oko toga šta je
ta platforma, šta su vaši zahtevi? Juče Zdravko Ponoš u emisiji Među nama rekao da je vama na mail stigla ona platforma od ostatka opozicije, platforma u kojoj se traži paralelno uredništvo u RTS-u i u kojoj se traži ministarstvo za izbore. Dakle, recimo, ajde, kako vam izgledaju ova dva predloga? Mislim da postoje tri ključne stvari uopšte u dijalogu koje treba da budu, da kažem, kameni temeljci pregovaračke i strategije, a i taktike kogod bude pregovarao u ime opozicije. Prva stvar je da mora postojati paritet vlasti i opozicije u tom periodu između okončanja dijaloga i održavanja novih izbora. Druga stvar je trajanje tog prelaznog perioda. Ono ne može biti mereno nedeljama ili mesecima. Ono mora biti jedno razumno vreme, 6-9 minimalno meseci da traje. I treća stvar je šta će biti mehanizam nadgledanja onoga što je dogovoreno, odnosno da li se ono što je dogovoreno zaista u realnosti, u svim svojim dimenzijama i domenima i isprovodi. A što mislite paritet? Kad kažete paritet, to je na šta se odnosi? To je da vlast i opozicija paritetno budu predstavljena u svim telima koje imaju važnost u kontekstu izbornog procesa, bio to REM, bilo to uredništvo javnog servisa, RIK i tako dalje, jer u suprotnom, ako postoji opasnost od majorizacije vlasti u odnosu na opoziciju, automatskog preglasavanja svega onoga što budu predlozi opozicije, ja sam sasvim siguran da znamo kako imamo vlast, znamo kako sve funkcioniše. Je li paritet paralelno uredništvu u RTS-u, da se iz dana u dan smenjuju urednici? To je jedna interesantna ideja. Ja sad stvarno ne bih ulazio u bilo koju konkretnu ideju dok ona ne bude do kraja ispečena, stavljena na jedan papir i oko nje se složimo svi da je... A kada će to biti, gospodine Jeremiću, jer svesni smo svi da vreme ide? Ja mislim da su dani u pitanju, ne više od nekoliko dana. Ja mislim da do kraja januara, ukoliko, evo koliko je ostalo, 7-8 dana je ostalo do kraja ovog meseca, ukoliko do kraja ovog meseca nismo u stanju da se dogovorimo i oko toga šta su konkretni zahtevi i ko će predstavljati i u kom obliku će predstavljati opoziciju, onda bolje da se tog posla i navatamo. Dobro, onda ćemo se čuti početkom februara ponovo. Ali kada Dačić kaže da je Srbija spremna da prihvati predloge misije OEBS-a, Boško Obradović to čuje kao da je spreman da prihvati zahteve opozicije, jer tu su negde takvi zahtevi opozicije. A šta vi čujete u tome? Mislim da je to gospodin Obradović više retorički izgovorio. Predlozi OEBS-a su naravno dobri, predlozi OEBS-a su u skladu sa međunarodnim standardima itd. Ali mi u Srbiji imamo jednu drugačiju situaciju. Mi imamo mnoge dobre zakone u Srbiji koji se nažalost ne sprovode. Mi imamo mnoge dobre regulative napisane po ugledu, recimo, na regulativu u Evropskoj uniji, a koje u realnosti izgledaju sasvim drugačije od onoga što se dešava, ne znam, u Češkoj, Austriji ili Švedskoj. Iako na papiru piše da bi trebalo da bude isto. Dakle, zbog toga je ključan taj prelazni period i da u okviru tog prelaznog perioda postoji paritet vlasti i opozicije u ključnim institucijama i u ključnim tačkama odlučivanja, jer je poverenje potpuno nestalo i jer jedino paritet, fer i pošteni određeni paritet uz jasno nadgledanje, uz jasni monitoring, može dovesti dotle da ponovo imamo normalne uslove, da ponovo imamo normalne institucije i da ne budemo uz Belorusiju jedini parlament u Evropi bez opozicije. Je li vama taj paritet zapravo garancija da će ono što je dogovoreno biti sprovedeno? Je li to garancija? Jedna od važnih elemenata garancije, ali ne nužno dovoljna. On je važan preduslov. Ali ja mislim da bi u samom monitoringu, u samom nadziranju jednu ulogu, važnu ulogu trebao da igra i posrednik u ovom dijalogu, a to su predstavnici Evropske unije. Tek tad možemo govoriti o punom poverenju u ono
što je dogovoreno, odnosno da ono što je dogovoreno može da bude ispunjeno u realnosti. Da, i sad imali smo te posrednike i prošle godine, pa je na kraju sve završeno bojkotom. Dakle, vlast je davala neke ustupke, davala je neke mamce, smanjivala je cenzus. Dakle, da li su u pravu, da li se opozicija suviše sad bavi izbornim uslovima, da je i sama sebe iscrpla u tome? Da je borba oko nečega što vam vlast kaže izvolite, pa onda povuče tu odluku, evo primjer REM-a, na primjer. Da li je to iscrpelo opoziciju? Dve godine već traje. Jeste. Pravo ste skroz. Jeste. Da. I zbog toga mislim da bi trebalo ovom dijalogu pristupiti na jedan drugačiji način od onih dijaloga koji su u prošlosti vođeni. Dakle, pošaljete jednog ili dva ozbiljna čoveka sa jasnom platformom. To su ljudi koji nemaju nameru da se sami kandiduju, nemaju nameru da budu u prvom planu sutra na tim izborima. Nije im u interesu da naširoko daju izjave, da idu na televizije posle tih rundi dijaloga. Dakle, neće da učestvuju u nekom realitiju, već žele da učestvuju u ozbiljnim razgovorima. To treba da bude onda detektovano od strane posrednika u tom dijalogu, odnosno od predstavnika Evropske unije. I postoji još jedan strašno važan element o kome se ne toliko često govori, a ja lično smatram da je on od presudnog značaja. Mora da bude jasno da ukoliko dijalog ne bude dao rezultata, da će opozicija ponovo bojkotovati izbore. Jer ukoliko ne bude jasno da mora da dođe do realnog napretka u izbornim okolnostima, a što se nije desilo prošli put, da ponovo neće biti opozicije. Ukoliko ta pretnja bude sklonjena sa stola... Je li to stav vaš ili vaš stav cele opozicije? To je stav Narodne stranke, to je stav Narodne stranke i naših saveznika. Ali kojih saveznika? Boško Obradović kaže da bojkot nije opcija. Ja mislim da ukoliko vi dođete, ajde da sad to potpuno banalizujemo. Svaki pregovori, bilo oni pregovori na pijaci ili pregovori, ne znam, u Ujedinjenim nacijama ili na nekom drugom mestu, oni su u suštini isti. Vi morate imati kredibilan stav i kredibilnu opciju da ukoliko ne dođe do ispunjenja nekih vaših zahteva, ste spremni da išetate iz pregovaračke sale. Evo, kažem vam, dođete na pijacu, hoćete da kupite paradajz od seljaka koji prodaje paradajz na pijaci. I sad, ako vi dođete njemu i kažete, slušaj, ja moram da kupim paradajz. Ako ne kupim paradajz, ubiće me žena. Koliko košta? Pa tada će da vam zalepi cenu oko koje će, uši će početi da vam bride od te cene. Ukoliko vi, dakle, uđete u pregovore sa vlastima, a svi znamo kakve imamo vlasti i svi znamo da će gledati da daju što je moguće manje, idealno ništa u tim pregovorima. I kažem, ok, mi smo se odlučili da učestvujemo na izborima, ajde vidimo da pregovaramo o izbornim uslovima. Pa neće vam dati skoro ništa. Oni moraju znati da ukoliko bude fingiranje, ukoliko bude podvala, ukoliko posle toga ono što je dogovoreno nije ispunjeno i zbog toga je važan taj monitoring, to nadziranje u koji treba da bude uključen međunarodni posrednik, odnosno evropski predstavnici. Ukoliko toga ne bude, pište propalo, nećemo se pomeriti od tačke gde se nalazimo danas. Juče se dogodila inauguracija američkog predsednika, počinje sad, kažu, Bajdenova era, ali ima onih analitičara, znate, koji kažu da bi naša opozicija mogla da nauči nešto od demokrata, da nisu ni tamo baš svi bili presrećni da Bajden bude kandidat, ali da su bili odlučni u nameri da Trump mora da ode i da su se odrekli svojih sujeta, svojih malih interesa zbog tog jednog velikog i da su istupili zajedno. Da li naša opozicija može da se ponaša tako? Pa evo ja predlažem da budemo u dijalogu predstavljeni sa jednim ili dva pregovarača, da svi svoje sujete sklonimo sa strane, da svi podržimo tog jednog ili dva čoveka. Eto, to je dobar test. Da li smo spremni za tako nešto? Narodna stranka svakako jeste. Dobro, kada očekujete da će Srbija doći na Bajdenov dnevni red? E pa sad, to je već jedno drugo pitanje, teže pitanje. Pa za kraj sam ostavila. Nisam siguran da će Balkan biti među glavnim prioritetima Bajdenove administracije.
Vi ste rekli, počela je Bajdenova era. Počela je Bajdenova administracija, ali ja mislim da era krize u Americi, koju je Amerika stupila pre više od 10 godina, ali koja je možda kulminirala u poslednjih nekoliko godina Trumpove vlasti, daleko od toga da je završena, ona traje. Ona će da, po meni, možda bude i još oštrija u mesecima koji su pred nama, imajući u vidu Trumpove procese, proces u Senatu, koji se dešava, iako više on nije predsednik SAD-a, ne isključujem i neke pravne procese protiv Donalda Trumpa, i to ne procese kao ove moje protiv Vučića, već pred američkim sudovima koji su daleko ozbiljniji. Sve će to imati posledice za tenzije, za podele, za polarizaciju, dalju polarizaciju u američkom društvu. Posledice COVID pandemije na američku ekonomiju su transformativne u smislu ubrzavanja nekih procesa koji su doveli do ekonomske nejednakosti, odnosno produbljivanja ekonomskih nejednakosti. I ja mislim da će naredne godine biti godine u kojim će se američka administracija prevashodno baviti domaćim temama, odnosno domaćom politikom. A što se tiče spoljne, za koju se naravno neće odustati, ali neće se baviti tolikim intenzitetom kao, ne znam, prošli put kada su demokrate bile na vlasti, ipak će prioritet biti, ne znam, odnosi sa Kinom, klima, transatlantski odnosi. Pa mislim da nismo u prvih 5 stvari koje Bajdenu padnu na pamet kad ujutru ustane. Dobro. Najljepše vam hvala što ste bili gost. Hvala vam. Novog dana. Vuk Jeremić bio je naš gost.